Sada ćemo pokazati primer kako izgleda izrada jednog zadatka na pripremnoj nastavi iz matematike za polaganje prijemnog ispita za upis u gimnazije i srednje škole. I krenut ćemo od naše aplikacije preko koje i vršimo nastavu, znači u pitanju je Vedamo aplikacija. Ja kao predavač ću vam na početku podeliti ekran. Evo ovde imamo opciju za deljenje ekrana, znači ovde ću jednostavno uveličati sliku da se vidi maksimalna veličina i da bi takva izašla posle i u video snimku koji dobijate. Obično ćemo na levoj strani držati prikazan zadatak, a na desnoj ćemo ga rešavati. Najbolje i uvek ćemo tako raditi da na vrhu svakog zadatka napišemo ili ako je neka od oblasti učenja, napisat ćemo naziv oblasti, broj zadatka, ili ako je u pitanju neki od testova koje ćemo takođe vežbati da bi se što bolje vi pripremili za ispit, onda ćemo to isto gore napisati, pošto je ovaj primer koji vam sad pokazujem, zadatak broj 15 iz 2023. godine sa završnog ispita iz matematike, onda ćemo tako i ovde napisati, pa će da piše godina 2023, zadatak 15. I sad ćemo polako da krenemo da radimo. Znači, imamo zadatak broj 15 koji traži da se izračuna dužina duži AB. Ako pogledamo sliku ovde, vidimo da su to u pitanju tri spojena pravougla trougla. Prvi trougao, drugi i treći. Nama treba dužina AB, znači to je iz trećeg trougla. Kako ćemo to da uradimo? Pa sva tri trougla su pravougli, vidite oznaku za pravugao. Prvo ćemo izračunati kvadrat hipotenuze ovog prvog trougla, BD na kvadrat. Dovoljno će nam biti samo kvadrat hipotenuze, nema potrebe samo hipotenuze da računamo, jer u Pitagorejnoj teoremi se koriste kvadrati stranica kateta i hipotenuze. Potom ćemo sa izračunatom BD na kvadrat stranicom izračunati hipotenuzu ovog drugog trougla, koja je u stvari kateta ovog našeg finalnog trećeg, i potom kada i to izračunamo, onda ćemo izračunati dužinu hipotenuze ovog trećeg trougla. Naravno, u ovoj finalnoj fazi ćemo morati i da izvučemo koren iz AB na kvadrat, jer će nam trebati baš dužina hipotenuze. Kako ćemo to da uradimo? Pa evo, obično ćemo uvek kad radimo zadatke dati malu teorijsku osnovu, znači znamo da je formula za izračunavanje hipotenuze po Pitagorejnoj teoremi, obično hipotenuza se obeležava kao C, je tako? C na kvadrat biće jednako A na kvadrat plus B na kvadrat. Znači kvadrat nad hipotenuzom jednak je zbiru kvadrata nad obe katete. Sad ćemo to primeniti na ovim našim trouglovima. Prvo ćemo da vidimo za ovaj prvi trougao BCD. Tu nam je nepoznata hipotenuza BD. Pa ćemo ovako da kažemo BD na kvadrat jednako. Prva kateta je ova što je označena CB, recimo to možemo zameniti da je to koren iz 6, pa na kvadrat, plus druga kateta je koren iz 7, takođe na kvadrat. Znači, kateta A u ovom slučaju je stranica BC, kateta B je u ovom slučaju stranica CD i sad smo preneli formulu osnovnu iz Pitagorejne teoreme na ovu konkretnu situaciju. Sad da vidimo, BD na kvadrat, znači sledeći korak računanja. Jasno vam je kada se koren iz 6 podigne na kvadrat, dobijemo samo 6. Kada se koren iz 7 podigne na kvadrat, dobijemo samo 7 i dobit ćemo da je BD jednako, kvadrat naravno, jednako 13. Rekli smo da mi u ovom slučaju ne moramo da računamo tačno koliko je BD,
dovoljno je BD na kvadrat, jer će nam se u narednom trouglu takođe tražiti kvadrat nad, u ovom slučaju, hipotenuzom BD. Pa sad da vidimo dalje. Pošto smo završili posao sa prvim trouglom, idemo na drugi. Tu sad imamo sledeću formulu. U drugom trouglu hipotenuza je BE, pa će sada važiti BE na kvadrat da je jednako koren iz 8, to je ova kateta DE, i koren iz 8 na kvadrat, plus ova BD na kvadrat kateta koja je bila hipotenuza u prethodnom trouglu, pa ćemo eto čisto forme radi napisati BD na kvadrat, iako znamo koliko je to, ali onda u sledećem koraku BE na kvadrat biće koren iz 8 pa na kvadrat je samo 8, a BD na kvadrat već imamo, to je 13. I sada dolazimo do onog našeg trećeg, poslednjeg trougla, gde je kateta jedna BE, odnosno kvadrat nad katetom BE na kvadrat, druga kateta je EA, to već znamo koliko je 2 cm, i traži nam se hipotenuza AB. Pa ćemo da napišemo za tu situaciju AB kvadrat jednako je 2 na kvadrat, to je ova kateta EA, plus BE na kvadrat, odnosno kvadrat katete koja je izračunata u prethodnom koraku. I sad imamo A, B na kvadrat jednako je 4 plus, evo ovde nismo dovršili do kraja, znači ovo je 21, naravno, 4 plus 21 i AB na kvadrat jednako je 25. Sad smo došli do kraja, sad je potrebno i izračunati koliko je tačno AB, pa ćemo to sad uraditi. AB jednako je koren iz 25, odnosno AB je jednako 5 cm. I ako pogledamo ponuđena rešenja, to je ovaj drugo rešenje od 5 cm i to je finalni deo našeg zadatka. Evo možemo i da označimo, da markiramo taj deo. I tako smo došli do finala ovog zadatka. U okviru materijala koji ćete vi dobijati, naravno, termin za jedan redovni nastavni dan je školski dvočas, znači 90 minuta, video snimak će toliko trajati, i dobit ćete u PDF formatu rešenja svih zadataka koje su urađena na tom terminu. Tako da ću ja sada za potrebe ovog primjera ostaviti video snimak izrade ovog zadatka i PDF fajl koji prikazuje upravo postupak za rad u zadatku. Vidimo se na obuci.